U prijatnom ambijentu u novootvorenom restoranu Petrović uz brojne iznenađenja, bogat meni i piće, dočekat će vas ljubazno osoblje. Posjetite nas. Restoran Petrović, Gučki put. Ili pozovite 032 5590 333. Mi ćemo vam dostaviti roštilj na kućnu adresu. Restoran Petrović. Poliklinika Milmedic je jedna od najmodernijih poliklinika u zemlji koja je usko specijalizovana za oblast oftalmologije. Vrhunski tim stručnjaka na čelu sa profesorom doktorom Miroslavom Vukosavljevićem, kao i najsavremenija oprema, omogućavaju brzu dijagnostiku i uspešno izvođenje svih najsavremenijih oftalmoloških, dijagnostičkih i hiruških procedura. Kompletan oftalmološki pregled, kompjuterizovano ispitivanje vidnog polja, OCT, ultrazvučni pregled oka, operacije katarakte metodom ultrazvučne fragmentacije, kombinovana operacija katarakte i glaukoma, operacije mikroincizione zadnje vitrektomije 23-25 gouđa, refraktivna hirurgija rožnjače Excimer laserom, LASIK i PRK metodom. Sve laserske intervencije na zadnjem i prednjem segmentu oka, laser fotokoagulacija i selektivna laser trabuloplastika, SLT kao i INDNG laser intervencija. U poliklinici Milmedic možete obaviti kompletan internistički pregled sa EKG-om i ultrazvukom. Ukoliko imate problema sa vidom, posjetite nas i uverite se u kvalitet naših zdravstvenih usluga. Nalazimo se u ulici Gospodar Jevremovoj 47. Telefoni za zakazivanje 011 2629 444 i 2620438. Vaša poliklinika Milmedic. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno od redovnih izdanja emisije TV Medicus na programu televizije Galaksija 32 utorkom od 20 časova. A u narednim minutima govorit ćemo od kakvog značaja su kućni ljubimci za naše zdravlje. Tim povodom na ovu temu večeras govorit će dr. Vojkan Cerić, specijalista veterinarske medicine. Doktore Ceriću, hvala vam što ste se odazvali da govorite na ovu temu. Hvala i meni je drago što ste se zainteresovali za nešto što je vezano naravno za mene i za ono čime se bavim, a mislim da je već dobrano postalo značajno na nekom širem nivou i socioloških, kulturoloških i svih drugih zaista aspekata, bar priča kad su u pitanju ti kućni ljubimci, jer taj suživot sa njima je već postao jedan, da kažem, sastavni deo, su postali našeg života, sticajem okolnosti. Da li profesionalnog, naravno, i onog drugog ličnog, jeli, kao što svaki vlasnik može da kaže za sebe, odnosno jeli, za svog psa ili mačka. Da, evo na samom početku i da kažemo, zašto je važno da čovjek ima kućnog ljubimca, da brine o njemu i kakva je zapravo veza između čovjeka i životinje? Vidite, ne bih želeo da sad počnemo, jeli, još od ne znam koliko hiljada godina kad je domestifikovan pas, znači kad više nije bio divlja životinja. U svom životu sa čovekom je postao ovo ili ono. Možda ću vam reći ovaj put nešto kako malo drugojačije, da u svom životu sa nama taj isti pas se menjao kao što smo se i mi menjali. Sad možda ovo zvuči ovako ili onako, ja mislim da se on menjao više na loše, zato što je počeo da radi stvari koje smo radili, radimo mi i grešimo, nažalost, a ono prirodno i dakle, iskustvo u njemu je nešto što se u međuvremenu čak za neke stvari verovalno izgubilo. Pa onda između ostalog imate i priliku da vidite da se njegov digestivni trakt, na primjer, promenio, pošto su on nekada bilo striktni ili ti obligatni mesojedi, pa su se tokom tih vekova i vekova, posljednjih 3000 godina, njegova creva produžila, pa je sasvim drugojačiji način ishrane psa koji je bio nekada u odnosu na ono što je danas. Sa druge strane, i u tom sociološkom fenomenu,
oni su postali danas zaista članovi porodice. Na ovaj ili onaj način, više ili manje, na kraju krajeva, da li neko to prihvatio svesno ili ne, ali činjenice su postali deo naših života. Da, prosto se čovjek zaista toliko veže, što je vrlo interesantno u toj fazi, kada zaista zavoli svog kućnog ljubimca, da se za njega veže kao maltene, a nekad i više za čoveka, i mnogi kažu da nekad ta životinja bude mnogo veći prijatelj čoveku nego što čovek čoveku može biti. Interesantno jeste pomenuti sad nekakve priče s kojima smo odrasli mi i generacije pre nas. Čovjek je čovjek u vuk i tako dalje, jeli? A onu priču što su ljudi shvatali da postoji jedan problem tu u komunikaciji između, ne znam, dve osobe ili više njih, ali činjenica je da, kažem, kako je išlo vreme, kako su godine i vekovi prolazili, taj isti, recimo, pas koga pominjemo, koji se toliko zaista promenio da od jedne, da kažem, divlje životinje, agresivne životinje, postao je nešto što nam čini život toliko jednostavnim, toliko puno se radosti svakodnevno ispada. U većini slučajeva, verujte, kad dođu ljudi u ordinaciju, pa čuješ vrlo često priče da, kaže, oni su jedini koji nam se uvek raduju. Kod njih ne postoji loš dan, ne postoji promjena vremena, ne postoji da li su raspoloženi za ovo ili ono, nego uvek ćemo naći sreću na njima kad nas vidi, da će nas upiškiti o sreće ili ne, to je već drugi domen. Ali činjenice uvek se obraduju kad nas vidi. To je, recimo, nešto što jeste divno kad imate tako nekako pozitivno jedno stvorenje, pa makar to bio pas u kući koji vas uvek voli, koji uvek pokaže sreću kada te vidi. Sa druge strane, definitivno, taj, kažem, sociološki fenomen je da je pas sve manje pas, sve više čovjek. Zapravo, sa kim se druži? Realno. Znači, ne druži se sa drugim psima, vrlo retko u šetnji, a sa druge strane, to je ono što vidite da se u suživotu sa nama i ti psi menjaju. To ja mogu da vam kažem. Znači, zaista, i da možete da vidite kao ono kod dece. Istu priču greške roditelja na deci, tako mogu da vam kažem greške vlasnika, jeli, na njihovim kući ljubimcima. Ja sam, recimo, nedavno pročitala u literaturi da prosto psi imaju, a ipak druge životinje, ali pošto govorimo o psima više u večerašnjem izdanju emisije, da su oni poprilično saosećajni i da imaju strahovit instinkt kada je u pitanju njihov gazda. Da, recimo, čak mogu da predvide i bolest i tu lošu energiju koja je u kući ili okruženju. Apsolutno ste u pravu. Postojale su raznorazne teze u onom ili ovom smislu, sad zavisi s kojih pobude to sve čovjek radio, ali onu tezu da ne znam gde leži pas, to baš nije toliko dobro, recimo, mesto u kući, a sa druge strane gde leži mačka, da je to sad dobro. U tom nekom bioenergetskom smislu. Činjenica je da ta nekakva energija postoji. Činjenica je da, evo, verujte, ovih decenija već koliko se radi, dolazim u situaciju da počinjem neke stvari da razmišljam i drugojačije, ma da kažem, još pred 20 godina je bila priča da sam u kontaktu sa klijentima, znači sa ljudima koji imaju životinje, obično mačke, recimo. Da one kupe negativnu energiju. Da, i da su govorili da, pa čak i psi, naravno, i psi su tu okej, okay. Ali, recimo, mačka je možda svojim načinom komunikacije približnija ovoj priči, i da neverovatno da oni nepogrešivo dolaze na deo tela, obično da legnu ili već jeli da se maze, kod vlasnika tamo gde čovjek ima problem. Pitaš ga, da li ti je lakše posle toga? Kaže, da, to sam primetio. Onda sam sebe već sagledao u oslo, sam dobio Nobelovu nagradu, šta sam otkrio, jeli, ovako, u komunikaciji sa kolegama cele stare države i tako dalje, gde smo imali mogućnosti komunikacije tog tipa, svake nedelje, ne znam, specijalisti dolazili su neki ljudi na predanje, kaže, joj, mi smo pitali, isto i nama se dešava kao to, ne znam šta bi radio s tim milionom, jeli, koji bi tamo dobio, ali naravno, kao i sve drugo, shvatio da si otkrio rupu na saksiji i da zapravo su, kaže, vreme starog Egipta koristili mačke kao bioenergetska sredstva. Činjenica u tom smislu da zapravo verovatno dolazi do jedne apsorpcije te negativne energije iz nas, iz bilo kog bolesnog dela tela, koji zapravo na jedan način funkcioniše, ako već pričamo o toj frekvenciji, jeli, frekvenciji bolesnih organa.
Interesantno jeste kao priča i puno ljudi će vam ovo što sam sad rekao potvrditi i večeras kad budu to jeli i gledali, mislim da će doći do istih zaključaka naravno kao ovo što smo pričali. Naravno, psi su sasvim drugojači, pa i dokazana ta veza da sad mogu da vas lažem, zaista u kom je to u kom procentu se smanjuje mogućnost infarkta kod ljudi koji imaju pse, koji naravno ne leže kući, jeli, nego ipak žive malo zdraviji život, pa s te strane je jako interesantno da bi ipak tog psa jedno, bar dva puta dnevno neko treba da izvede u šetnju. Ako nećete, bar dok psa izvedite ga psa zbog samog sebe, da bi na taj način bar malo mogli da to uradite. Da, sigurno da je to tako i da samim tim, znači, obzirom da su i vremena takva, da ovo što smo mi večeras ispričali kada je reč o tim nekim energetskim stanjima i da živimo u takvim vremenima punim stresa, da i oni koji nisu znali da će sada još više verovatno zavoleti poprilično mačke koje skupljaju negativnu energiju. Nešto što također pripremajući za ovu našu emisiju i večerašnji razgovor, došla sam do tih podataka da recimo mi životinje biramo prosto prema temperamentu, da li ćemo se odlučiti da za kućnog ljubimca imamo kuče, da li mačku, da li akvarijum sa ribicama, kornjaču, kanarinca, zeca ili već neku životinju. Da li je to zaista tačno? Upravo ste. Ono što jeste interesantno, možda sa nekog mog gledišta, je da neka teza koja je možda ranije bila toliko izrabljivana u pričama, da svak nalazi sebi nekog sličnog. Pa ćemo sad, evo, da nadomestimo te neke priče u sličnosti tako što ćemo imati psa, mačku koji liče na nas ili ne znam nije. Da, oprostite samo, da li ste vi to primetili recimo u ordinacijama kada vidite vlasnika koji dođe sa životinjom na pregled, da prosto prema nekom temperamentu, upravo to sad ne možemo govoriti o nekim vizualnim sličnostima da nam ne zamere tamo posla, nego prosto prema temperamentu, prema nečijoj naravi, upravo ta životinja ima smisla da bude u nečijem vlasništvu. Iskreno da vam kažem, i ima puno toga naravno, ali ne možemo čak ni da ipak decidirano kažemo, to bi otprilike trebalo da bude to i sad je to jedan namin i završena je komunikacija u tom pravcu. Ono što je interesantno, da u većini slučajeva postoji nametanje od strane deteta roditelja ili od strane roditelja detetu, kad je u pitanju neki kući ljubimac. Zašto vam to kažem? Puno puta se dešavalo da, recimo kad su u pitanju mačke, otprilike osjećate nekakvu nelagodnost vlasnika, obično oca, znači muškarca koji dođe sa detetom koje donese mače. I zaista to je, ne kažem ono kao odbojan stav, u smislu, evo je mačka, pogledajte šta može se uradi, vidite ovo sve. Verujte mi, kako ide vreme, to se toliko menja, tu toliko dođe do promene u samom, pa ne mogu da kažem naravno karakteru čoveka, to ni u kom slučaju, ne može to jedna životinja da uradi, ali verujte mi, toliko se čovjek menja na jedan način u onom pozitivnom smislu i toliko se vezuju da nikad ne bi pomislili da, ne znam, neko, uzmimo primjera sad, je li neko 2 metra koji ima 120 kg, da zavoli jednu malo čudo, jednu mačku, ne znam, od koje kad porasti bude 2,5-3 kg. Recimo, i to su nevjerojatne komunikacije, recimo, između muškaraca i zaista mačke, u tom smislu. Mačka je karakteristična u odnosu na psa, zaista iz više razloga, još uvijek je niko nije, kažu, pripitomio na onaj pravi način. Kod nje agresija nikad ne igra, u tom smislu. I možete da pokažete dominaciju, ali ni u kojem slučaju ne možete se ponašati agresivno prema njoj, jer nikada ništa nećete uraditi. Ali, ono što jeste ovako sad malo i karakteristično, da recimo taj kontakt ljudi sa takvim životinjama, ajde konkretno mačkom, to ono što sam pomenuo, definitivno ima veze sa psihom, naročito kada govorimo o deci. I evo sad jedan podatak, već par decenije u pitanju, da su Amerikanci radili to ispitivanje, da recimo
muškarci koji su kao deca imali mačke, imaju 50% veću uspešnost u braku nego oni koji nisu imali. Sad šta mu to uopšte znači uspešnost, ne znam, verovatno da uopšte opstane u braku ovo današnje vreme, ali to je već statistički podatak koji je, pazite, to je već 50%, znači 50% nečel, što je ipak neka ozbiljna studija u tom smislu. Oni nisu imali problema kao mi, jeli, pa da rade druge ispitivanja, pa su razmišljali na taj način. Znači, samim tim vam zapravo i ukazuje na taj suživot između kućnog ljubimca i ljudi i da na taj način zapravo oni utiču na naše živote. E sad mogu da vam kažem nešto što, nažalost, moram da kažem, utičemo i mi na njihove, nažalost. Zašto? Sve ono što ste malo prepominjali vezano za energiju, sve to negativno, sve ono naše negativno, počinje da guši nekog. Pa makar to bila i pas, mačka ili bilo koja druga životinja. Znači, ako se osjećamo loše, definitivno i drugi će se osjećati loše, bez obzira na ono šta mi to smatramo, da li je to ovako ili onako. Evo recimo, podatak koji je zaista neverovatan za većinu ljudi, mada naravno, dosta ljudi koji dolaze u ordinaciju znaju taj podatak, da još iz 1995. godine, ispitivanje, da 50% Amerikanaca, to ne mogu da komentarišem, jer nisam u domenu, naravno, medicinske struke. Ali kad u pitanju veterinarska medicina, to mogu. A u tih 50%, da i 50% američkih kućnih ljubimaca su na antidepresivima. Mislim da to danas jako dobro pokazuje na jedan problem u suživotu, bez obzira da li to pas ili mačka, i čoveka koji ima određeni problem. Znači, problem je verovatno vezan za asocijalno ponašanje i vlasnika, samim tim asocijalno ponašanje tog istog malog čuda koji je eto kući jedva čeka da mu se neko vrati sa posla. A on je sav jadan nervozan, šta mu se desilo, je li taj dan na poslu ili ne, to je već drugo pitanje. Taj isti pas ili mačka su željni ljubavi i društva i automatski, znači, imaju problem i jedan i drugi. Da, i nažalost sav taj priliv negativne energije prenesu na neko ko je nedužan, totalno. Naravno. Ako govorimo upravo o psima koji su u našoj kulturi, da kažemo, najčešći ljubimci, ono što treba objasniti i reći, a mnogi su u dilemi, posebno kada imaju mališane, da li prosto psa držati u kući kao ljubimca ili pas treba da bude vani, napolju, nekom svom prostoru? Da, vidite. Puno puta smo svi mi dolazili u situaciju da razmišljamo o nekim stvarima na pravi način. Ali, nažalost, toliko stvari opterećuje taj naš sadašnji život da ni u kom slučaju niste u situaciji da možete da se organizujete drugojače. Svi bi vjerovatno voljeli kućicu, cveću, da imaju, ne znam, 5 pasa i 8 mačaka koji trče po dvorištu, uskoče možda i u bazen sa vama i da onda budete zadovoljni vi oni. Naravno, teško je danas to organizovati, pa većina ljudi to i ne može da se na jedan način snađe. S druge strane, u tom istom suživotu, jeli, životinje, znači pasa, mačaka i ljudi, naravno pričamo i o drugim životinjama, ali ipak oni su karakteristični, zato što se ipak na ovaj način drže i najviše ih ima na kraju krajeva svuda oko nas. I onda, hteli ne hteli, vi morate da razmislite o tome da želite da imate kućnog ljubimca, teško je to odraditi, i onda vi počnete kalkulišati. I uzimate malog psa, da li pravite grešku, zato što taj mali pas poraste, pa posle ne znate šta ćete sa njim, ili taj isti mali pas zahteva puno energije, bez obzira što je malih razmera, to je već druga priča. Ali činjenica je da ono što sam malo pripominjao, tu priču barem 2 puta dnevno, taj izlazak u šetnju, bi trebao da bude nešto što čini dobro i to istom psu, a na kraju krajeva i čoveku, odnosno vlasniku. Najbolje bi bilo kad bi to mi imali, jel tako, mogućnost negde u prirodi da živimo i mi i taj isti pas, jer to je ono bilo najprirodnije mačka, ali s obzirom na sadašnje načine, jeli, življenja naših ljudi, teško je to ipak da nađemo jedan modalitet da bi rekli može ovako ili onako. Znači, ne mora uvek neko ko živi u stanu da ima samo akvarijum sa ribicama. Verujte, ljudi drže nevjerovatno velike primerke pasa.
da ne bi ni pomislili da je to moguće, recimo ovako. Ali da ne bude sad priča samo kod nas, mi pričamo jeli, o Čačku, Srbine, ne. Veliki problem imaju, kao što je priča jeli, sa puštanjem pasa ovde na ulicu, kada ljudi već to neke stvari izgustiraju, što je nažalost strašno. Recimo, priča je da recimo Amerika ima jedan drugi problem. Da ni oni ne razmišljaju, iako su toliko vezani jeli, za te uslovno rečeno kućne ljubimce, uslovno. Ako govorimo o gmizdavcima ili nekim drugim, jeli primjer kaj je isekata, da recimo nabave malo krokodila koji naravno tokom vremena više, ne samo da nije mali, nego postane jeli, problem i za kuću i za porodicu. I šta onda rade, naravno, puste ih u kanalizaciju. Eto. Da, ja samo prosto pitam iz nekih bezbednosnih razloga, posebno kada su mala deca u pitanju, pa recimo deca koja imaju i sklone su tim nekim alergijskim reakcijama, da li je zapravo zbog zdravstvenog stanja takve dece, a i odraslih koji, kažem, imaju možda i astmu i nekih drugih problema, da recimo bude životinja upravo u kući, ako imate priliku da recimo možda napravite neku kućicu pa tu životinju održite na terasi, eventualno, ili ako imate kuću, pa u okviru dvorišta vi napravite opet neku lepu kućicu koja se može uraditi neka izolacija, da zimi bude i toplo toj životinji, znači ako već imate, morate brinuti o njoj. Zato sam vas i pitala da li životinja znači u kući ili napravite. Da, razumio sam vas. To je jedno racionalno razmišljanje što ste rekli. Sa druge strane, kada se vežete za njih, ništa više ne postaje racionalno. Vi spavate sa njim u krevetu. Puno ljudi to radi, sad se da li je ovako ili onako. Ja samo mogu da kažem da u puno slučajeva, zaista koje slušam, da je pas, obično taj, koji miri zavađene u kući. Svaki konflikt pas ulazi između, koji miri zavađene, znači neću reći supruga suprugu ili sa decom, nije bitno. Znači on je taj koji je zaista jedan katalizator svih tih odnosa onih pozitivnog, recimo u kući, to je nevjerovatno, podignete ton, pas reaguje. Činjenica je, da li možemo mi na taj način da organizujemo taj suživot više manje. Sa druge strane, to je sve relativno kažem, sa druge strane, te priče o alergijama, o tim stvarima koje mi možemo od njih dobiti, su zaista toliko diskutabilne, da decidirano niko ne može da vam kaže desit će se ovo ili ono. Sad, ako pričamo, bit će problem. Mi moramo da imamo toliko razuma da moramo da objasnimo našoj deci da držanje kućnog ljubimca zahteva ipak neke određene promene u režimu življenja u samoj kući. Kako? Pa recimo, ako dirate psa, mačku, nema veze. Svi kažete, ja sam je okupala, ona je čista. Sve to u redu. Ali ako taj isti pas hoda tamo gde hoda vaša cipela, zavlači se ispod ormara, ima prašine, sad da li je ta prašina opasna ili nije. U redu da ga mazite. Sad, da li ćete ljubiti vašu cipelu koju ćete prineti svojim usnama na taj način kao što ste prinili psa, koji je išao na isto mesto gde je išla, da kažem, vaša obuća. E to sad dolazimo do tih priča. Znači, elementarni uslovi higijene. Peremo ruke posle diranja životinje iz tog razloga. Ne da li ona zdrava ili bolesna. Ja samo mogu da vam kažem da statistički gledano, postoji veći broj bolesti koje mi možemo da prenesemo da, mi životinjama nego ne nama. Ako zadovoljimo određene preduslove, a to je redovna vakcinacija, redovna znači čišćenja od crevnih parazita, koje su najrogobatnije stvari kad je u pitanju jeli, odnos, da kažemo, roditelji ili neki ljudi koji ne znaju mnogo, pa nas vam uvek krivi paraziti. Krive su nam alergije ako nam deca imaju alergije. E, to je baš zbog seće dlake ili kućni ljubimac. Kad ne znamo šta je, uvek ćemo se uhvatiti za ono što nama smeta. Svesno ili podsvesno? Ne bih želeo da o tome komentarišem. Ali činjenica je da je dokazano zaista da sa tim baš mnogo veze nema. Ako taj pas skače po kući, podiže prašinu kao što bi svako od nas skakao, pa automatski će ta prašina da izazove promene pri udisanju, je li tako? Da li dete te odraslog čoveka i dete počne da kašlje, ko je onda kriv? Da, znači, osnovni preduslov je da ukoliko želimo kućnog ljubimca, moramo mu redovno održavati kako i njegovu ličnu higijenu, tako i našu higijenu. Absolutno. Znači, da pomenemo da su od velikog značaja znači, vakcinacije kućnih ljubimaca i da samim tim, jel tako,
onda imamo slobodno ostvaren taj kontakt dete, čovek, kućni ljubimac. Da kažemo, koliko je uopšte važno decu još u najranijem detinjstvu oslobađati od životinje, od kućnog ljubimca, evo u ovom slučaju ako govorimo o psima, nego što činimo suprotno, mi ih stalno zaplašujemo. Ako ne budeš dobar, uješće te kuće, pazi, ako ne pojdeš obrok i slično. Vidite. Sim, sigurno to su pogrešni stavovi. Apsolutno. To je nešto što ostaje ceo život. Da li je to nešto što roditelj izgovori, uješće te pas, ogrebaće te mačka, policaj će te uhapsi, vodit ću te kod doktora, ti daj injekciju. Verujte mi, ja ono što vidim, što znam, na kraju čega sa ovoliko godina, da je to nešto što kao iskonski strah ostaje ceo život. Da, i odmota se kad se najmanje nadamo. Naravno, zašto nekog da plašim? Odlazak kod stomatologa je problem roditelja, zato što se oni plaše svoj strah prenose detetu. Ista priča je kad dovedu psa ili mačku ovde. Sad će da je boli. Šta će da je boli? Znate, ono da ćete injekciju. A kako mislite da će da je boli? Pa znate, pođemo od teze, ja sam primio injekciju i onda normalno, mene je bolelo, pa će da boli, verovatno i tu životinje. Neće da je boli, zato što životinje primaju na drugi način takvu terapiju, dobiju pod kožu, pa onda bola nema. Ako već govorimo o tom. Sa druge strane, svi ti naši strahovi, definitivno, da li su realni ili ne, ajmo mi da nađemo čega trebamo da se plašimo. Ja samo mogu da navedem jednu tezu, ne odgovor na vaše pitanje, samo da se prisetimo šta je bilo pre 13 godina. Ljudi se nisu za vreme rata bojali tokom bombardovanja osiromašenog uranijuma, ali su se neverovatno svi zaplašili i niko nije smio da izađe iz svog stana mesec i po dana posle završenog bombardovanja da se plašili pomračenja sunca. Mislim da se svi sećamo toga, pa ja ne bih želim da komentarišem. Samo mogu da vam kažem da retko koja životinja može da napravi svesno nekom problem. Pod uslovom da nije došlo do poremećaja u psihi tog istog psa ili mačke. Zašto to mogu da vam kažem? Zato što postoje ljudi koji vaspitavaju decu na jedan način da budu agresivna ili nekako drugo jačija, ne znam. Tako isto vaspitavaju svoje životinje. Možda je najbolji primer, recimo priča vezana za te strašne, opasne, agresivne, one što jedu decu, Staffordske i Pitbull terijere. Puna usta su ljudima danas kad počnu da pričaju o takvim rasama, gotovo, to je strašno, to je ubistvo. Što da vam kažem, jedan od najmirnijih pasa koji dolaze ovde u ordinaciju su takvi psi. Iskreno, da vidite kako oni reaguju na decu i sve u onom najpozitivnijem mogućem smislu. Iskreno govoreći. Sa druge strane, recimo, sad sam i naveo primer Pitbull terijera. Znači, psi koji su, eto, neki od njih koji su neki vlasnici hteli da ih pripremaju za tu borbu, za te borbe pasa, što je strašno, naravno. Ono što sam video, ne pamtim da sam, dok sam imao više kontakta sa takvim psim, da uopšte vidiš nekog agresivnog psa, kad je čovek u pitanju koji je vezan za tu rasu, da uopšte reaguje na ljude, ali reaguje na životinje. Zašto? Zato što ga je taj isti čovek napravio agresivnim da reaguje na drugu životinju. Samim tim, shvatamo gde je problem i gde je odgovor. Znači, nemojmo podsticati agresiju niti kod te životinje. Nemoju podsticati agresiju kod dece, da oni moraju da draže tog istog psa pored ograde. Oni će da mu zvižde, gađaće ga kamenom, gađaće ga bilo čime. Ta isti pas posle toga reaguje na decu, zato što je navikao da vidi nešto malo koje ga maltretira. I taj posle pas bude kriv. Ne daj Bože da se desi situacija. Da, imaju strahovitu memoriju pamćenja, vrlo interesantno. Pazite, slažem se, ali je strašno ako se desi neki eksces. To nema opravdanja, definitivno. Tako je pas, mora se sklanjati. Jer ne možete da razmišljate da može bilo kome da napravi bilo kakav problem. Znači, ne daj Bože, ljudi koji su doživeli tako nešto u svojoj porodici, šta oni da vam kažu? Znači, ne mogu ništa drugo. Ali gde je greška? Greška je u nama
od, kažem, toga kako vaspitamo decu, da li mi reagujemo na njih na jedan način, ako se mi plašimo, izazivamo bukvalno tog istog psa na jedan drugi način agresiju, samim tim mi možemo da očekujemo jednu povratnu reakciju. Posebna priča je definitivno način držanja pasa, kako bi to trebalo da izgleda i sve ono što mi gledamo svakodnevno u našim kontaktima sa njima. Ne, naravno, ne persiram sebi, nego svima nama kad izađemo u grad ili bilo gde, znači u park, bilo koje javno mesto gde ćete videti na ovaj ili onaj način pogrešno vaspitanje psa, odnosno način kako je to uopšte dovedeno do jednog besmisla, znači da imate priču o psu lutalici koji će da reaguje ovako ili onako. Verujte mi, većina tih pasa lutalica teško da uopšte prave problem. Da, ja bih samo vas pitala nešto što je zaista veliki problem, a to je ukoliko su roditelji bojažljivi, imaju strah od psa, možda i neke traume iz detinjstva, loše iskustva, ujed psa i sl. Kako i na koji način da pokušaju da prikriju te svoje strahove koji se vrlo vešto prenose na decu? Da, vidite, ja sam pristalica da lečenje, kao i svih drugih bolesti tog tipa, ne kažem da je to bolest, naravno, svih tih strahova, je sagledati istinu i samim tim nećete verovatno imati toliko problema kao pre. Najbolji način je definitivno uz to isto dete. I prvo, ipak svi mi stari, ajmo da nađemo razlog za nešto. Najlakše nalazimo razlog kad je u pitanju dete. E super, uz njega ćemo mi, pa i mi ćemo doživjeti neku promenu tog tipa kad su u pitanju deca, pa samim tim, jeli, imaće koristi i on, a i mi. Mislim da na taj način je najjednostavniji način kako to može da se reši problemi. Naravno, treba, i ono što ste vi zapravo pomenuli, pa smo malo i skočili tu priču o izboru kućnih ljubimaca. Činjenica da ima puno nametnutog, dete donese psa ili mačku, a meni se to sviđa i ti sad ne možeš da skloniš. Ali činjenica, treba birati malo i po temperamentu, mogućnosti, ako govorimo o veličini, znači psa, sve je to lepo imati velikog psa, ali ako neko ima stan, teško da možda ima doberman, je li tako? Ali zato možda imate patuljastog pinča. To je otprilike doberman, samo neka Sony varijanta, jeli, da se smanjimo, onako, koji je gotovo identičan kao oni, samo što je normalno mnogo manjih dimenzija. Da, ili pudlicu, ili patuljastog nemačkog psa. Apsolutno, mogu biti i veći psi, samo to zavisi sad koliko je čovjek uopšte u mogućnosti da celu priču ispoštuje o načinu življenja. Nije isto ako imate, ne znam, stan od 25 kvadrata i recimo 125, uzmimo primjera, ili već ako imate kuću ili bilo šta drugo, znači što može da opterećuje na taj način taj jedan suživot čoveka i psa. Moram da vas pitam, koliko ste u toj kliničkoj praksi, u radu sa životinjama primetili da, ako znamo da ljudi se uglavnom boje belog mantila, nije prijatno im kad odu kod lekara, da primetite recimo da i životinja ima taj strah, instinkt, da je upravo vlasnik ga doveo kod nekoga ko će mu nešto raditi što njemu baš nije po volji i što će ga nekim delom i boleti. Pa evo da vam kažem isto malo pre... Koliko tu ima razlike, da, vidite, životinja čovek? Pa ne znam koliko ima razlika, ali vi ste dali u principu odgovor malo pre kad ste rekli da su oni pametni, da oni već to shvataju pre nego što dođe do pamte jako dobro. To je ono. Gde definitivno, znači pas je sve to zapamtio. Sad ljudi misle, pa kako on to može zapamti? Ne znam kako. Znam samo da ima dosta, verujte, pasa koji reaguju kad vlasnici pomenu moje ime, naprimer, konkretno prezime, jeli, da će da ga vode ovamo, da pas reaguje. Još nisu počeli da plaše pse i mačke mojom slikom, jeli? Ali se radi da definitivno reaguju već na to. Puno pasa ne sme da prođe ulicom. To je neverovatno. Mislim, 100 metara gore dole ulici ne sme da prođe. Postoji strah. Znači, neverovatno jako dobro znaju. Naravno, s druge strane, uvijek se potrudiš kad god možeš da sve to što se radi ne bude neka invazivna metoda, da to mora da boli, da će mu praviti probleme. Ali verujte mi, velika većina njih su toliko zapašeni, toliko vlasnici sad reaguju na drugi način i oni, onako nekako odrobeni stavom, da mi moramo da ga pridržimo. Hajde pa da mu dajemo, jeli, onda terapiju i ostalo. U većini slučaja to stvarno nikakvih bolova nema. Zato što se kod kućnih ljubimaca, to jeste pravila i zakonska odgovornost je tako, da ne smete da im izazovete bol.
Zato je razlika, znači između nekih drugih životinja gde se to kao njih se daje u vrata, se u mišić, gde postoji bolnost. Pazite, nama postoji bolnost kada se daje, znači muskularno, znači u mišić. Kod pasa se to daje pod kožu. Bola obično nema. I znači više postoji strah, opet kažem, i pasa i vlasnika. S druge strane, pas jako dobro pamti, a i mačka naravno. Samo što je mačka neverovatna sa te strane. One su malo lukavi. E vidite, nemojte. Meni su posle prebacili neki vlasnici pasa, ja više volim sad mačke nego pse. Sve živo sam volio pse, budem iskren, ali sam fasciniran mačkama zaista ovih zadnjih koliko decenija. Iz razloga da vi ne možete da je prevarite, ona jako dobro zna sve. Vi samo pokažete da ste dominantni prvi put. Svaki naredni put vi ne morate da pokazujete taj izraz dominacije da je uhvatite za vrat. Pola ljudi se uplaši, jao, kao to nju boli kad je hvatate za kožu da radi. Ali ja ne radim ništa neprirodno, ja radim samo ono što je majka radi. Kako divlja životinja, ajde da mu kažem i mačka, nema veze ili pas, kako svog mladunce nosi? Naravno, hvatate ga na kožu od vrata. Vi pokazujete samo dominaciju na taj način. Sa druge strane, znači pas je sasvim drugojači, verujte mi na reči. Možete to raditi isto i sa njim. Ali on, svaki naredni put kad dolazi, kao da se sporije pali. I nekako reaguje drugojači i svaki put je sve nekako sve više sagledava zapravo priču na taj način. A sa druge strane, mačka to shvata maltene odmah. Prvi put pokažete da ste vi zapravo tu dominantni, odnosno glavni u celoj priči, automatski posle toga vrlo retko da oni mogu da imaju problem. Nešto što je još jako važno, a vrlo i prisutno, to je takođe taj strah od životinske dlake. Uvek se nameće to pitanje šta ako već imamo kućnog ljubimca, dete ga preterano mazi, voli da se igra sa njim i, ne daj Bože, progutalo je dlaku. Šta se tako dešava? Ovako. Naravno, kao i većina stvari, ovo, zaista sada ne budem sad kritičan našeg javnog mnjenja, odnosno mnogo što se ovde dešava je, nažalost, vezano za polu informaciju. Ta priča o psećoj i mačićoj dlaci je nešto što je stvorio, ne znam, nemam 100 godina, ali zaista sa ovoliko godina koliko imam, to sam ja pogrešno učio u školu. Nažalost, i naša deca uče pogrešno priču da sad gotovo, ako budeš došao u kontakt sa psom ili mačkom, slučajno pojedeš dlaku, to je kraj. Dobit ćeš ehinokokus, poraće ciste velike, neke loptice u tvom telu i to je Bože sačuvaj. Kao i svaka poluinformacija, ta priča je zaista nešto što direktne veze sa celom pričom i verujte, nema. Zašto? Pa evo ovako, vrlo jednostavno, da sve ono što je vezano za redovno održavanje, kao automobila, pa ne razmišljate da li ćete imati ovaj onaj problem, jel tako, ako menjate ulje i sipate gorivo. Tako isto i ovo, ako redovno dajete te iste preparate protiv tih crevnih parazita, od kojih je jedan od njih, između ostalog, i ta ehinokok, koji ljudima pravi probleme, zašto bi mi uopšte razmišljali o celoj priči da možemo s nečim da se inficiramo? E sad ćete mi normalno pitati, a da li mi možemo ipak teoretski sa tom psećom dlakom da se inficiramo njima čeće? Teoretski da. Kako? Ali to je već domen, verujte mi, nečeg, malte, ne kažem science fiction, ali da na taj način se inficira vrlo teško. Svodi se priča na sledeće, sad da bih bio koncizniji na kraju. To je da ako dolazimo u kontakt, recimo, sa životinjom koja se baš, gde je imala stolicu, valjala se tu, pa baš se ta dlaka zalepi za, odnosno jaje, ehinokoka zalepi na dlaku, dlaka poleti, dođe nama u usta. Morate priznati da je domen, verovatno, da se tako nešto desi smešno mali. A i reći vam jedan statistički podatak, 1995. godine, da 85% ljudi koji su dobili ehinokokusne ciste, nikada nije došlo u direktan kontakt sa psom ili mačkom. Mislim da vam je to dovoljno za, da, kao odgovor. Evo, pošto emisiju moramo da privodimo polako kraju, nešto za kraj što želim još da vas pitam, a to je da li recimo psa treba da vodimo u šetnju bez povodca, sa povodcem, sa korpom ili bez korpe? Vidite, zakon je to jako lepo objasnio, svako može da pronađe to. Sad je pitanje kako ga ko na koji način zaista prezentuje i šta hoće da pročita. Po pravilu svaki pas normalno koji se izvede u šetnju trebalo bi da bude jeli na povodniku, zavisi sad od veličine psa, kako govorim, ako je veliki pas, koja je to dužina povodnika, da vas ne zamaramo sa tim. Po zakonu i piše da ujedljiv pas bi trebao da nosi korpu. E sad, nažalost, neki traže i od
psa veličine 2 kg da nosi korpu, ja to ne bih zaista komentarisao na taj način. Ako je taj pas opasan po druge pse ili druge ljude, znači na taj način stavite mu korpu makar i bio tako malo. Da, ali ipak iz nekih bezbednosnih razloga, makoliko mi voleli i verovali toj životinji, normalno je i takav bi zakon trebao i da postoji, znači ako idemo u šetnju, znači trebalo bi da bude ta korpa uz psa, je li tako? Apsolutno, to je i doneto kao odluka, već u našem zakonu postoji ta priča da ujedljiv pas treba da nosi korpu, tako? Baš tako. Doktore Cediću, hvala vam još jednom što ste izdvojili vreme da govorite za gledaoce emisije Teo Medicus i mislim da smo poprilično korisnih saveta dali kada je reč o odnosu čovek-životinja. Nadam se, meni je bilo drago što smo barem neke od ovih stvari pokušali da razjasnimo. Hvala najljepše. Hvala vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji, hvala na strpljenju. Ukoliko ste nešto propustili, a želi biste ponovo to da čujete, možete pogledati u sutrašnjem repriznom terminu od 17:45. Do gledanja, sve najbolje. Poliklinika Milmedic je jedna od najmodernijih poliklinika u zemlji koja je usko specijalizovana za oblast oftalmologije. Vrhunski tim stručnjaka na čelu sa profesorom doktorom Miroslavom Vukosavljevićem, kao i najsavremenija oprema, omogućavaju brzu dijagnostiku i uspešno izvođenje svih najsavremenijih oftalmoloških, dijagnostičkih i hiruških procedura. Kompletan oftalmološki pregled, kompjuterizovano ispitivanje vidnog polja, OCT, ultrazvučni pregled oka, operacije katarakte metodom ultrazvučne fragmentacije, kombinovane operacije katarakte i glaukoma, operacije mikroincizione zadnje vitrektomije 23-25 gouđa, refraktivna hirurgija rožnjače Excimer laserom, LASIK i PRK metodom. Sve laserske intervencije na zadnjem i prednjem segmentu oka, laser fotokoagulacija i selektivna laser trabuloplastika, SLT kao i INDENG laser intervencija. U poliklinici Milmedic možete obaviti kompletan internistički pregled sa EKG-om i ultrazvukom. Ukoliko imate problema sa vidom, posjetite nas i uverite se u kvalitet naših zdravstvenih usluga. Nalazimo se u ulici Gospodar Jevremovoj 47. Telefoni za zakazivanje 011 2629 444 i 2620438. Vaša poliklinika Milmedic. U prijatnom ambijentu u novootvorenom restoranu Petrović uz brojne iznenađenja, bogat meni i piće, dočekat će vas ljubazno osoblje. Posjetite nas. Restoran Petrović, Gučki put ili pozovite 032 5590 333. Mi ćemo vam dostaviti roštilj na kućnu adresu. Restoran Petrović.